uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu Ž. Ovo je slovo Ž. Ž je prvo slovo u reči žaba. Ž, žaba. Ž, žir. Ž, žena. Ovo je Ž, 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 ovo je Ž. Slovo Ž, ovo je Ž, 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 ovo je Ž. Slovo Ž. Ž je osmo slovo azbuke. Kada izgovaramo glas Ž, skupimo zube, ali jezik ne dodiruje ni donje ni gornje nepce. Izgovorimo ovako. Ž. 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 Ovo je Ž. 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 Ovo je Ž. Slovo Ž. Ovo je Ž. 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 Ovo je Ž. Slovo Ž. Ovo je štampano veliko slovo Ž. Ovako izgleda štampano malo slovo Ž. Ovo je pisano veliko slovo Ž. A ovako izgleda pisano malo slovo Ž. Ovo je Ž. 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 Ovo je Ž. Slovo Ž. Ovo je Ž. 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 Ovo je Ž. Slovo Ž. Možeš li da prepoznaš slovo Ž u ovim rečima? Stražar. Puž. Ruža. Uže. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, na Ž ja nisam pronašla državu, a vi ako pronađete, samo izvolite. Zato sam pronašla reku i biljku. Reka Ždraljica u Srbiji, a biljka Žalfija. A vaš je red da napišete planinu, grad i životinju. Izvolite, čekam vaše zanimljive komentare. Ako vam se dopada ovaj video, klik na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.